I pozdrav svima. Evo nas u najnovoj epizodi. U današnjoj epizodi sejemo kukuruz. I to sejemo ni manje ni više nego ZP hibride, jel tako? Stavimo oči. Moram malo, nisam dugo nosio, malo da... Ni manje ni više nego ZP hibride. Evo ga. Dimitrije ili uz veće FS. Poz. Krećemo u setvu. Sejemo ZP hibride. Za berbu naravno. Odmah ćemo posejati ovu do... baš ovu ovdje vidiš. Tu baš ispred. Sada bi trebali one tamo pre da posejemo, ali dobro, ajmo. Lakše s ove strane da krenemo. Ja vidim sada poteram ovo seme. Evo stiže i seme. Ugasi to svetlo pozadi. Nema svetla pozadnje. Moraš na IC da uključiš, pa onda. To ću ti. Malo, treba se malo naprijed samo. Ne mrdni. Aj probaj, da. Kako staje ovo selice? Petsto. Hoće nam ovo biti dovoljno. Neće, ali... Dobro je. Sejemo kukuruz, jel' tako? Idi u rikve samo. Ne treba ti marker. Kukuruz. Da vidim nešto. Okej. Jebem ti lag. Neravno u pičku matenu.
To ga iskrivi tako u pičku mater. Bilo mi zakucalo. Treba si ti uzeti crvenu, bolje ti se slaže uz društva. Neka malo ovo pa ćemo se zameniti posle, pa ćemo terati jedan, drugi. Malo ovako, malo onako, naravno. Ali menjat ćemo se. Smanjio sam igru, jebote. Stvari sam teo da... Setva kuruza. Sada ide dobro. Dobro, ide uvijek dobro. Kad su dvojica Nego, kaži ti Dimitrije mojim gledalcima. Da li ti imaš namjeru dati neki mod u budućnosti? Naravno. Da li si dobre volje da podeliš neki mod ili i dalje Sad ostaješ pri onom? neće biti čisto onako mod, nego će biti za specijalne prilike. Recimo Dobro. 2000 lajkova na stranici. Dobro, to je drugo nešto, ali ovako hoćeš li deliti neki mod, ali radiš nešto, šta, kako? Kakav ti je plan? Biće sigurno za neki praznik ili tako nešto. Da se ješ kukuruz? Kukuruz. Prebacio si, jel? Šta sam? Si prebacio na kukuruz, meni je bilo na suncokretu. Pa default mu je suncokret. Da. Treba to odmah da pitaš. Pa seješ kukuruz da seješ suncokret. Aha. Kukuruz naravno, nego pola njive uradili ti pitaš Dobro, otkud nam, jebi ga. gdje sam prebacio. Njiva loša, neravna. A... Nije orano. Samo potonjirano, mora sore. Jel imaš uključen onaj periodic plowing? Naravno. Naravno, ja sam ozbiljan tip, čoveč. A oni header je dobro, da. Da sejemo i suncokreta, ta. Pa ne znam, šta nam je preče? Pa imamo dosta njivane. Ne boj se za to, vrati. Mogli bismo soju, ona je dobra. A soju ćemo sa onom 135 rakovicom. Da, zakačiš onu dvondiru. Šta je fali? Dobra bi, brodirka. Dobro, čoveče.
Imaš puno posla, imaš puno posla da edituješ. Ti to ispravljaš sad, jel? Da. Imaš da edituješ da se usereš, brate. Sad bandere, brate. A jo. Preskočit ću to, mislim, džabe da se to radi. Koje? A to malo i ispred bandere. A ne, sve je poslije oko bandere. Oko bandere imaš travu, tako da... Jel ima na ovoj mapi saobraćaj? Imao sam isključio. Pa i bolje za multiplayer. Ne možeš da izađeš, ne možeš ništa, brate. Sve je... Pa ovi iz Giantsa nisu ni stavili saobraćaj u multiplayeru do sad. A tek su se sad setili, da, da. Nisu nam neki developeri. Sve mi radimo moderi za njih. Pa, brate, vidi, oni su... Njima je to ideja, znaš. Napravili onaj Big Bad Pack. Žale se kako je teško naopako. Vidjet ćemo ova pro verzija kako će biti. To je na Titanium. A, Šta će biti koji obično? nešto su novo ubacili, ja sam primetio. Nešto ono... Ja imam jedino 2009 Gold i nijedno drugo original od tih pakovanja. O, nemam ni ja neke gold verzije i to. 2009 je to bilo skoro pa neophodno. Je dobra ova setva je. Kad se dvojica jebi ga, kad se jedan onda ide kako ide. Možda nam i bude dovoljno ovo semena. Koliko ima?
Pa, bit će, da. Za Imamo oko ovdje. 60%. Da, ali drugačije ćemo raditi. Polako, vidjet ćeš. Vidjet ćeš. A imaš ti CD verziju Farminga ili na Steamu? CD verziju. Kako ti ja to volim. Dobro, da, ima oni koji vole CD-eve. Jedino ne volim kod CD verzije što moraš da imaš CD uključen. Ali ja sam uzeo i napravio ISO od mog CD-a i onda preko Damon Toolsa sam stavio da ne mora to ništa. Da, da, to ti mountuje image isto koji da nemaš, da, da. Pametno, vrlo pametno. U CD verziji dobiješ i neki... Ovo ti to malo više širine, šta si kupio toliko? Da ispravim, znaš. Ma ti to širine, nećeš preskočiti ništa, ne boj se. Onda ga malo proširi, da. A šta se desilo ovdje? Ovdje je neka bara, šta je ovo, već? Bara neka nešto. Sad mi zalagalo, ali nisam mogao da ispravim. To baš voli da zajebava kad je hostovano. Kod nekih ne možeš ni da igraš kad je hostovano. To je više do tebe sad. To nije toliko, ja ti kažem oko 30 pinga. Ovo je nešto, brate, neka... nešto. Ne znam ni šta je to. Ti da uradiš ovo, Ćorš? A radi da se ne okrećem, idem ja dole na ono. Ti uradi tamo, ja ću ovdje. Neću ja baš moći da uradim ovo ovdje, ali...
Jel snimaš i dalje? Naravno. Moram da se izvinim Koleksu. Pogrešili smo u jednom od prošlih klipova. Njega smo pomenuli, on nije ništa kriv. To je neka druga banda uradila. Eto, Koleks, nadam se da prihvataš izvinjenje. Evo narode, mi privodimo ovu njivu kraju i za ovaj klip će otprilike biti to. U narednom klipu nastavljamo dalje setvu kukuruza. Ovo sejamo za berbu, znači za prodaju, tako da je ovo ZP 3 petice 555. Vidimo se u narednom klipu. Veliki pozdrav za sve gledalce od Mareta i Dimitrija ili Uzvećija. Pozdrav svima.